I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi gameplay. Danas imamo najbolju igricu na svijetu, najskuplju po mnogima igricu godine 2014. i igricu svih vremena, definitivno najbolja igrica, a to je Peggle. Peggle, danas ćemo igrati Peggle. Sad, da počnem ja ću igrati adventune. Ja sam počeo tu igrat, evo skače lopta i ode, nema ga, ide konjik sad baca loptu, ide tu 653.000 poena i čoraj, jebita, ide ponovno konja baca. Ja kad sam uzimao u igricu bila je ono besplatno naravljivanje BiH, ja mislim da je neka dobra igrica, a mislim dobra je ona, nije ona loša sad, to se kaže, ipak je tu najbolja igrica godine, nema tu šta da se priča, u nju je uloženo ovako, možda 40 milijardi dolara, ne znam, stvarno. Igrica zauzima 70 i 10, možda gigabajt, možda malo manje, ali ajde sada se mi vratimo na igru, ja ću izgubiti jer budete ovdje ovako nastaviti. Ajde. Da će dobar, jebim. Eto šta mi zajedno čovjek. Ajde sad ovdje, natrefi pod banda. Eto ga. Opa, ajde sad, opleti. Budale čovjeka. Ovo je iz početka. Ajde dobro, skonto sam, ajde sad ću ovako otisni. Ajde brže, ajde malo brže. Otisni, ajde. Otisni ga. Otisni, ode. I propalo je to, nema veze, sad ću ja nogu tu otisni. Gleda što ga piči čovjek. 60. Ajde, vozi ponovno. Može, to ide. Ma joj, zabija čovjek, ko? To ma sile. Ajde, učeraj ga Mileru. Ajmo dalje. Ajde sad učeraj. Dobar, čupaj. Tu. Jebem. O čovjeka! O budali! O jebote! Davaj to, kralj moj! Nek si mi se nagovori. Vraća, jeb... Tri lopci sam. Šta ti misliš, ko sam ja čovječe? O budali čovjek. O budali! O je... Tri lopci sam. Ajde. Opleti. Ajde to, kralj moj, sad ću bijeti to. Pobijeti. Boga ću pobijeti. Ne mogu da velim svojim očima da ću pobijeti to. Ja ovo ne velim. Ovo nije stvarnost. Ovo što se dešava. Hajde, udesiraj, ajde ti nema. Ajde, jasno da igra ovaj Peggle, ali ja se izvinjavam zbog ovako kakve stanke. Morao sam Skype nije malo proradio. Oj, što promaši. Ja, dobro, skonto se sve što se treba. Ajmo konjo. Hajde. Ništa. Sad će da je konju sad ima da je za kolofrčiš ko Cristiano Ronaldo. Opa, šta uradi. Znao sam ja da si ti talenat. Hajde, uđi. Pa ne. Oj. Šta uči čovjek, ja se reći. Hajde. Nema još. Sada možeš. Što mi zajeba. Hajde sad kad te otisni. Aj, otisni. Otisni.
Ej, joj, dobra mi je uzela, joj, zadiskala ja. Ej, igule sam ja. To je ekstra. Eto, kad ne uleti, kad ne uđe. SRB je najgodniji. Ušte je najgodniji, čak. Sad će nju odom da nagodi. Ajde prvo malo da raskaltačimo ovdje što ima. Što je raskaltačimo. Ajde ide se 3000. To, stopka, ja sam pobjednik, ja sam najjači na svijetu, konju. Dođite te poljubiti. Koliko si poena zaradio? Joj, zaradio sam 223.000. Gledaj sad. Gledaj sad meraka. Ajde doska. Što je otišlo? Ej, jebaj ga. Ajde, prosjeti prvo malo. To je ta preciznost, ja nema šta, ja sam precizan. Ovo je bilo momački. Ne! Sad ću da utisnem, da ne zađe. Daj, gađaj crveni. Ajmo crveniški. To, yeah, bitch. Joj, ja. Nema, ja mislim da će ovo morat s početka. Kako sam krenuo. Ajde. Jesam sretan, nema, ja sam. To što ja imam sreće, pa to niko nema tako. Eto. Što sam igrao sam. Ajmo restart level. Ali nova sreća, nešto, tako nešto znam da je, ne vezi. Uglavnom, moja reći da sad i sreće. Ajde. Jeboti. Tetko svoj. Jebem ti na one tangi. Daj sad pojena, daj bodeva. Daj bodeve. Ja sam profić. Uđi. Brate moj. Pa ja sam gazda. Imam 5 komada. Što ovo ne ubaci? Aj ovako. Ovo je ko da piša. Gledaj sad u 10.000. Šta sam rekao? Tu jeboti. Ne, tango sam. Pa ja u životu nisam igrao bolju igricu. Ovo je najbolja igrica koju sam ja ikad igrao. Stvarno, ja sam očajan ovom prelijepom igrom. Ima prelepu priču, prelepu grafiku, ima sve najbolje. Preporučujem je da je igrate. Ali ne preporučujem ovu igricu nikome ko nije stariji od 83 godine. Hoće, neće, joj, pa... Što je pribacuje. Opa! Pribacujem. Ajde pribacim sad ovdje. A pribacim ti, mate. Pribaci me čovjek. Daj vam sad. Daj ga vam. Daj. Da bo da ti.
Mati umrla. Oh. Pa ja sam profi čovječ u ovoj igrici. A ne postoji bolji igrač od mene. Ja sam najbolji. Najjači sam kad nikog nije. O, pa to je. Pa ja sam. Ja ne mogu sebe da opisam. A ovo sada, ova sada je ušla. I level je prijeđen, ja sam najbolji igrač, kao što sam već rekao. I sljedeći level ostavit ćemo za sljedeći put, naravno. I tada lijep pozdrav, subscribeujte se, šerujte, lajkajte. Ćao.